ти телевізію, дайте мені якусь нашу муху да видіть. Тому що ні мучно. Так вони... Jedan čovjek kakav problem ni stvara. A to je velika muka koja ne može da se iskaže. Samo u ministarstvo i da mu se reši to. To sve harač. Hajde da pitam neće da ima. Bore, hajde časno, da dobro ne idemo. A dobro, kad je to rekli, ja da se snimi to, pa neka on izmrda. Pa neka se ne javlja. Kao da su divlje svinje. Kako se da vidiš? Da vidiš kako je čudo? Ja me čovjek... Te pojdeš ti tu, to je ta, vedeš to je, taja, njeta, to šašenje sve kako je uništeno, mi nema da idemo na dole, a ti će ga snimiš i će pogleda on, da mi ne pravi na budale. Ma mani bre, evo svi pravi na budale. A dokaz ima, celo selo će dokaže da je njegove krave nisu tuđe krave. Uništavale tu imovinu.